U novoj epizodi. Dobar dan, dragi profesore, kako ste? Dobar dan, Nikša, odlično. Gospodin Hristić je stigao. Gde je moj dom, tu je i njen. I ako nju misliš da oteraš, odlazim i ja. Dijamanti. Kakve dijamanti? Veliki i skupi. Mada one sivne kutije za šešira mene više podsjećaju na... Na šta? Na baze za prislušne uređaje. Sajde da popijemo piće. Ako su naše dece, brat i sestra, a uskoro će dobiti i treći za ekipu. Gadiš mi se. Da nam jade. Ada kanačke. Igra sudbine. Sutra u 20. Na prvoj.